5-6 godina da se... Tako je, i tu ima taj gap gde smo imali NTM i ne znam, IAM. Onda smo imali tamo Bushido, Azad i tako dalje. I onda da, ništa. 10 godina, ništa. I onda sad ovi se ponovo pojavljaju. I zato sad sam napravio pesmu Pablo Kennedy-a koji se zove Litvanski trap. To je u stvari, nemam ja ništa protiv tih repova, čak i ja slušam italijanski. Ja slušam taj melodičan i ne razumem ih, ali melodični su mi cool. Ali ja ne razumem Nemci i Francuze koji su tvrdi, ne melodični toliko, bar ono što su mi ovi puštali. I kao, okej, tvrdi rep, kao nešto, svi mršte se, ja to ne razumem, okej, to je moje mišljenje, ali nemoj me gnjaviti s tim. A 20 ortaka mi skače po glavi i šalju mi PNL, ne mogu to da slušam. I onda sam napisao pesmu Litvanski trap, gde sam iz fazona, ne razumete ništa, slušate, zašto ne slušate litvanski trap, mađarski, koji gorac, znaš. Dobro, to je moje mišljenje svakako. Dalje, pitaj dalje.